gradu u kom će mi škola dati znanja, ne samo ocene. Hoću da živim u gradu u kome će postojati posebna zgrada pozorišta i posebna zgrada bioskopa. Hoću da živim u gradu u kom će Bošnjak i Srbin sedeti u istom odeljenju na svakom času. Hoću da živim u gradu u kom će moje osobine biti bitnije od toga da li sam iz čaršije. Jebala vas čaršija.